informatiku. Ali svo svoje slobodno vreme ona posvećuje igri havajskom, tahićanskom, afričkom i orientalnom plesu. Ona igra tamo u jednoj plesnoj grupi koja se zove Tahiti Mana. Ona je Milica Barjaktarovic i došla kod nas u jutarnji program. Želim vam dobro jutro i dobrodošlicu. Otkud vi na Havajima? Dakle, ovde ste studirali, odavde ste, počeli ste studije kod nas ovde na ETF-u i otišli na drugi deo planete. Zašto? Šta vas je to privuklo? Ja sam avanturista. Dobro. Ja volim da vidim, da učim nove stvari. I živjela sam dugo na istočnoj obali i onda mi je dosadio sneg. I htjela sam da živim negdje gde je lepo i toplo. I onda sam se samo spakovala i otišla i... Čak mi je Kalifornija bila hladna i tako sam došla na Havaj da vidim šta ima tamo i odmah sam se zaljubila i ostala. Tamo je toplo, tamo je divno. Da li tamo zaista toliko lepo da svako ko dođe jednom na Havaje stalno posle ide na njih? Da li su Havaje isti kao na filmu i u serijama? Da, jesu. To zaista tako izgleda. Nebo je plavo, more je tirkizno plavo, sve lepo miriše. Klima je divna, klima je idealna. Možda bi bilo malo vruće ovde ljudima, ali ima vetrić, pored mora je fino. More je lepo, toplo je, još uvek je relativno čisto, način života je još uvek relaksiran. Ali Havaji su siromašni. Ići na Havaje ne treba ogroman budžet. Na Havajima ima jako puno skupih hotela i to je sve okej, ali ima i kampovanje za $5 za noć, ima i youth hostel, ima... Ima i da se ostane po kućama privatnih ljudi, tako da... Relativno skupa samo avionska karta. Da. Treba od Kalifornije jedno $500, ali ako je rasprodaja, može i malo manje. A vi tamo predajete na univerzitetu? Da. To mi je baza. Redovan profesor, to mi je posao, glavni posao, tako? Pa ja... Havaji su jako skupi. Dobro. Tako da tamo svako mora da ima bar nekoliko poslova. Ja imam svoje druge poslove, ja sam specijalista za medicinsku masažu, ako ljude bole leđa ili ruke, sad sam popravila jednog čoveka koji je bio u saobraćajnoj nesreći, on ima bolove u leđima, ja sam ga rehabilitovala. Tako da, mislim, ljudi se tamo snalaze, znate. Havaji su jako, jako skupi, oni su jedni od najskupih. Dobro, ali mi mislimo da u tom delu sveta, dakle vi ako ste profesor na univerzitetu, ako predajete informatiku... Ja sam sad vanredni profesor. Dobro. To nije baš tako dobro. I znači morate da imate i tamo dodatni posao. Morate, da. A ples vam je šta? Ples vam nije posao, ples vam je uživanje? To može da plati ponekad, ponekad je za dž. To je uživanje, to je moja vežba. Ja mislim da je zabavno, muzika je vesela, družite se sa ostalim ljudima, idete negde, onda vrlo je kulturno. Naučila sam puno o tim ljudima, naučila sam puno muziku, njihova muzika je drugačija. Šta je najvažnije što ste naučili od tih ljudi? Što niste znali pre? U kom znanju ste bogatiji sada? Za koje znanje? Aloha spirit. Dobro, šta je to? Aloha je havajska reč koja znači ljubaznost, ljubav, otvoreno srce. Oni su tako topli, oni su divni. Oni su nasmejani, fini, sa divnim belim zubima. Zašto? Zbog tog vremena i tog mora? Ne, zato što je to u njihovoj kulturi. Aloha znači vi morate da budete ljubazni, da budete prijatni, da svima bude prijatno, jer to je to. Kakvi ste vi bili pre nego što ste otišli na Havaje? Ste bili ljubazni i prijatni? Pa jesam, ali to je tamo još lepše. A druga stvar koja se meni desila, ja sam, vidite, relativno visoka, ja sam uvijek bila pogrbljena, a sad više nisam. Zbog plesa sam se ispravila. Imam i bolju liniju. Kad sam bila tineđer, nisam mogla da dohvatim prste na nogama. Sad mogu odmah sad da ustanem i da se skroz ovako. Hoćete da nam nešto otplešete sada? Da. Šta će to biti? To će biti jedna havajska igra sa bubnjevima, prilično brza. To je klasičan tahićanski ples. Dobro. Tahićanci jako brzo igraju sa svojim kukovima. Oni rade nešto što se zove farapu. Dobro. Također će biti kao broj 8 kukovima. To se zove varu. To je vrlo brza igra. Hula je mnogo sporija. Hula je spiritualna igra gde plesačica priča priču. Tahićanci isto imaju takve igre koje su sporije, ali imaju i ove brže koje ja obožavam. Izvolite.
Hvala. Hvala vam što ste bili gošće našeg programa. Milica Barjaktarovic, pravo sa Havaja iz Honolulu. Evo, izvolite, scena je vaša, čeka vas, izvolite. Možete napred još, evo tu, na našu terasu.